Ko je? Pa dobar dan. Dobar dan, kako ste? Dobro, a vi? Evo, nije loše. Ova zgrada iz 1890 neke godine, jako je stara, i stan je bio u jako lošem stanju, ali smo mi sve to porušili i krenuli od početka i evo, sad ovde uživamo u ovoj belini svetlosti. Evo vidite kako to sve, kao da su upaljeni reflektori. Reflektori, tako je. Da. I to nam je super, zaista. To smo želeli da dobijemo. Odakle vam ideja da napravite baš ovakav stan? Grede, belo, krovni prozori? Cijela zgrada je na drvenoj konstrukciji, znači to je nekada se tako gradilo i onda sam ja odlučio da dobijemo taj svetlosni efekat veliki, samo time što ćemo farbati u belo. I naravno krovni prozori koji su zaista otvorili ceo prostor i mi sada, evo. Koliko je bitna svetlost za vas kao umetnike? Jako mi je važno da se osjećam dobro u svom prostoru i da se opustim i da tu radim to što radim. Jel ste stvarali ovde u ovom prostoru? U ovom stanu sam napravio 6 novih pesama, tako da jako je inspirativan prostor. Zaista ovo je potkrovlje najinspirativnijem pogotovo za umetnike, za ljude koji su kreativni. Obično takvi ljudi vole potkrovlje i sređuju ih po svom ukusu kako oni misle da treba. Naprimjer, i kad bude zvezdano nebo ili tako... Ipak je doživljaj potpuno drugačiji. Ne, stvarno je neverovatno, tako da preporučujem ljudima zaista da ugrađuju naravno ko živi u potkrovlju, krovni prozor. Hvala, ja se nadam da ćemo sada moći da čujemo vašu novu pesmu. To zove se Zagrljaj, pa eto, slušajte, ja ću vam izvesti to ovako u akustičnoj varijanti, a imate na YouTube-u pa poslušajte. Hvala vam što ste nas pustili u vaš divan dom. Hvala vam. U vrtloge reke odavno bih pao da me tvoja ljubav nije spasila i kad su mi zvezde ponekad daleke ne tražim ništa, samo pratim njihov trag. Ne tražim ništa, samo tvoj zagrljaj.